Dobrodošli na U sebi. Ove nedelje nastavljamo priču o overthinkingu i pričamo o tome kako radoznalost može da nam pomogne. Koliko puta si rekla, pod stresom sam, anksiozna sam, previše razmišljam ili stalno brinem. Koristimo ove reči kao da znači isto, ali ako želimo da izađemo iz tog začaranog kruga, važno je da znamo u čemu se razlikuju. Jer tek kada razumemo šta se zapravo dešava u našem umu, možemo da reagujemo drugačije. Stres je odgovor na izazovne i zahtevne okolnosti. Pod stresom sam zbog nečega, sastanka, prezentacije, roka. Dobra vest je da stres obično nestaje kada se situacija završi. Anksioznost je osjećaj nervoze i nelagode, najčešće vezan za budućnost i neizvestan ishod. Za razliku od stresa, ona ne mora da bude vezana za konkretan događaj. Može da se pojavi nijotkuda i ako ništa ne preduzmemo, može da traje neograničeno. Briga je kada dozvolimo umu da se zadrži na nekoj temi i da ju se stalno vraća. Kada nam se misli vrte u krug, a ne postižemo ništa. Overthinking smo obradili u prethodnom videu i znamo da je to zapravo pokušaj da izbegnemo da razmišljamo o onome što zaista boli. I često ciklus ide ovako. Previše razmišljamo, počnemo da brinemo i osjećamo stres i anksioznost. Zašto naš mozak to radi? Zato što ne podnosi neizvesnost. Kada nešto ne znamo, u mozgu se aktivira signal koji kaže nađi informaciju. Ovaj mehanizam je pozitivan zato što nas podstiče na akciju. Počinjemo da prikupljamo informacije i rešavamo problem. Kada rešimo problem, smirimo se. Problem nastaje kada strah postoji, ali ne možemo da pronađemo odgovor i rešimo ga u sadašnjosti. Tada strah projektujemo u budućnost i ulazimo u začarani krug koji rađa anksioznost. Briga i anksioznost nisu samo emocije, one su često navika. Overthinking stvara iluziju kontrole jer imamo osjećaj da nešto radimo dok brinemo, iako je jedini rezultat još brige. Ako overthinking posmatramo kao ponašanje koje nije produktivno, možemo da naučimo da ga promenimo. A da bismo to uradili, prvo moramo da ga razumemo. Evo 3 koraka za prekid ciklusa overthinkinga. Pod 1. Mapiraj. Svaka navika ima 3 dela. Okidač, ponašanje i rezultat. Počni da hvataš trenutak kada upadneš u krug. Šta te gurne u overthinking? Imenuj ga. Reci, evo me, previše razmišljam. Sada brinem. Samo imenovanje već stvara malu distancu. Zapitaj se šta je rezultat ovog ponašanja. Da li mi briga rešava problem? Da li smanjuje neizvesnost? Odgovor je skoro uvek ne. Jedini rezultat brige je anksioznost. Strah nam pomaže da reagujemo u sadašnjosti, a planiranje pomaže da se pripremimo za budućnost. Ali anksioznost je neproduktivna i ne donosi ništa. Zapitaj se kakav je osjećaj brige u tvom telu. Šta sve možeš da osjetiš i koliko duboko možeš da ideš da istražiš odgovor na ovo pitanje. Tu počinje radoznalost. Mozak pokušava da reši neizvesnost da bi dobio nagradu. Nađi mu nešto zanimljivije i produktivnije da radi da se ne bi vraćao staroj navici preterane brige. Kako bi bilo da umjesto da brineš, probaš da budeš radoznala? Obrati pažnju na držanje tela i ton glasa. Briga zvuči kao, o ne, moglo bi biti ovo. A radoznalost zvuči kao, moglo bi biti ovo. Neizvesnost je ista, ali osjećaj nije. I zbog toga što je osjećaj bolji kada smo radoznali, možemo da naučimo mozak da to usvoji kao novu naviku. Radoznalost znači biti prisutna i ranjiva sa strahom, umjesto da bežimo u brigu. Bilo da brinemo ili se pitamo, neizvesnost i dalje postoji, ali možemo da naučimo sebe da na nju reagujemo produktivnije. Briga ti krade snagu i hrani anksioznost, a radoznalost ti daje moć i pomera te napred. Ne moraš da ukloniš strah, samo da promeniš odnos prema njemu. Briga i radoznalost su 2 odgovora na isto pitanje, za 2 različita života.